Akcija će se sprovesti u holu dijagnostičkog centra u periodu od 8 do 17 časova 6. oktobra, a svi građani, oni bez zdravstvenog osiguranja, moći će da obave kardiološki i urološki pregled, izmere krvni pritisak, nivo šećera u krvi, odrade tumor markere, kao i analizu prosečnog nivoa šećera u krvi. Ovog vikenda, odnosno u nedelju, radit će se pregled urologa, kardiološki pregled, radit će se tumor markeri, nama već dovoljno poznati jer se to već duže vreme radi, to su CEA, CA19-9, alfa fetoprotein, zatim radi se PSA, tumor marker koji je naročito bitan za karcinom prostate. Radi se analiza prosečnog šećera u krvi, radi se šećer u krvi, merenje krvnog pritiska. Od ponedeljka zvanično počinje vakcinacija protiv gripa za sve naše sugrađane, ali oni koji ne budu mogli da to obave od ponedeljka pa nadalje kod izabranog lekara, moći će i za vikend u nedelju da urade u okviru preventivnih pregleda. Znači, vakcinacija protiv gripa za sve one koji ne budu mogli od ponedeljka radnim danom. U okviru ove akcije građanima će biti omogućeno i da prime sezonsku vakcinu protiv gripa, a vakcinacija u domovima zdravlja zvanično počinje u ponedeljak 7. oktobra.